A šta sada? Ti se meni sviđaš zato što si lajao kao ja i ti si za mene sada kapiten. Otprilike. To je to. Pogrešno. Budale, bre. Ne znaju ništa, bre. Šta kad ja kažem, ne znaju ništa. Nek se ljute, bre. Nek se ljute. Fudbal je taka... Znači, umjesto kriterijuma, ortakluk. Ma de, bre, fudbal je taka zabava, bre, da srce te boli. Jedino ima 2-3 stvari koje su jače u ljubavi od toga. Ali ovo, to treba voleti i raditi. Oni samo koliko para. Pa čekaj, ti da me 2 miliona ne moraš ni da radiš. To je najslađe. A kako se oni ponašaju, kaže Iman? Kako se oni? Se oni isto ponašaju sportski. Na koga mislite? Na te trenere. Se oni ponašaju. Šta su oni radili? Svi ti što su došli u Fudbalski savez Srbije. Šta su radili oni? U 9 išli na spavanje. Nemoj da lažu. Nemoj da lažu. Prema tome šta? Šta je primjer? Šta kritikuješ sada tog što je otišao i došao u 1 sat? Kad si ti u 2 dolazio. Pa dobro, možda zato, baš zato, zbog svog iskustva, da baš zato. Pa onda ih puštaš da idu i dalje. Razumeš me? Ne. U 11 sati sedi ispred, imaš i tamo i ekonoma, ne znam koliko. Bre, nekad je jedan ekonom, ceo savez. Pokrivao. Ovo sada, svaka ekipa, bre, ima ekonoma. Sve se to plaća. Pa ne može više, bre, to. Ne može više, bre. Ne može ovaj narod više to da izdrži. Uzima 2 paradajza ispred mene na pijaci. Dobro, sad će da krenem. Pa da, čeka mi to. Ajde, ja sam za to, nek se uzme još jedna deonica od tih penzija. Neka se uzme za bolje. A daj da vidimo nešto. Ne, pazi, oni imaju veću platu od predsjednika, od premijera, bre. O čemu pričaš? Pa ako on stvarno ima platu toliko, a nema, znam, mora da ima veću. Ne može predsjednik da ide u ovoj majici 10 puta u Rusiju, u Česku i levo desno. Mora da ima odelce, mora da izgleda nešto, bre. Srben da je, razumeš me to. Ali nemoj 700.000, bre, da pričaš, bre, da imaš platu, bre. Kada ova gleda da će da uzme jednu kipu, bre, ovo. Čuti, bre. Menjaš one, ko mi što menjamo igrače, bre. One njene šubare, šta da rade? Ne pratim njene aktivnosti, pravo da vam kažem. Ma i ja je ne pratim. A šta sam teo da vas pitam,